Dimitri, što gledaš to? Horoskop? E, nije mi jasno. Pa koliko znam, ti ne veriš u horoskop. A šta drugo da gledam? Koji god program da okreneš, ili su proroci, ili neka reklama kako da skineš za 7 dana 10 kilograma, ili što je najgore, politička emisija. Pa jeste, ovi političari šetaju da emisije, da emisije koje stradne zvezde. I one mi dođu kao da su proroci, samo što nešto slabo proriču. Ili ne smeju narodu da kažu šta ih čeka. Jeli, deda? E, a ti pamti Starović? Ko je Starović? A da, pa da znamo, prorok je Tarabić, kako da ne pamtim, kao dete, oni su prorekli da će Aleksandra da ubiju u Marselju. I ubili su me. E, potom su se pojavili neki kao proroci, ali prevaranti u stvari. Ma deda, to znači da se nije mnogo promenilo. I u tvoje vreme i sad je puno tih prevaranata i proroka. Što je veća kriza u državi, sve više tih proroka, jel' tako? Jeste, samo sad proricu pomoću kompjutera, jel' ne? A nekad su proricali pomoću ovčije plećke ili pileće kod lice, znaš? Pa nije im bilo loše. Prvo po... E, dobro je, stigao da čujem šta mi kaže horoskop. E, duboko će me razočaraš ako kažeš da i ti ovo gledaš. Gledam, nego što ja što da ne gledam. Šta će mi fali ako gledam? Pa... U stvari više slušam nego što gledam, zato... Čekaj, sad ćemo i da... U ovoj nedelji nećete imati dodatnih zahteva od pretpostavljenog što se tiče vaših obaveza i možete slobodno da se opustite. Da se opustim. Da sam u gradu pa i da se opustim, kako ću na selu. Radimo bre i vikendom i praznikom, ko da smo dragstor. Čekaj, sad će da mi kaže za ljubav. Ljubav. Ako ste slobodni na ljubavnom planu, vas očekuje strastvena veza. Za one koji su u braku, stanje nepromenjeno. Nešto ga reče, to znam i bez tebe. Zdravlje, moguća glavobolja, promenite način ishrane. E, ovo je potrefio za glavobolju, već me boli glava, odo ja da prileknem. Ej, snajka, nemoj da prekineš program, on. Sad je ovo najinteresantnije, ne vidim šta će kažu za ljubav. Da. Za zdravlje znam, zdrav sam, hvala Bogu. Da. Za posao znam, naradio sam se, jeli. E sad mi ostala samo ljubav, ja. A koji si zna gde da? E pa ne znam, ja znam samo da znaci stoje pored puta, da ja ličim na znak, a? Deda, mi je mislio na horoskopski znak. Znaš, ima 12 znakova. Aha. I datum rođenja ti određuje kom znaku pripadaš. Aha. Koje si godine rođen? Pa ne znam, znam samo kad sam se rodio, celo selo mirisalo na lipe. A lipe cvetaju u maju, jel? Aha, čekaj da vidim ovako. 21. mart do 20. aprila, to je ovan, a onda 21. april do 20. maja, to je bik. Onda si ti bik. E sad, da biram između ovna i bika, da mam posla, važno je da ne bude magarac, a? Dobar dan. Dobar dan, šefe. Je sve pod kontrolom? Ih, sve je pod kontrolom. Je me neko tražio, je stigla pošta? Niko vas nije tražio, pošta je stigla. Evo, izvolite. Dobro. Evo, ovo je račun za struju, ovo je račun za telefon, ovo je anonimno pismo od mačka. Kako znate da je od mačka ako je anonimno? Zato što mu poznajem rukopis i znam da ne može da sastavi šta je veliko, kad treba veliko i kad treba malo slovo. I od 7 padeža pogodi samo jedan. I šta piše? Uopšte mi ne interesuje. Ne čitam anonimna pisma. Šta je ovo sad? Otkud ovaj horoskop po službi na pošti? Jao, stigo horoskop. Pa ja sam ga poručila, šefe. Zato što ovde na našoj ovoj seoskoj trafici ima samo dnevna štampa. Ništa drugo. Nadam se da si ga poručila na svoj račun, a ne o trošku mesta kancelarije. Čuta, mam posla, pa ništa ne brinite. Naravno da sam naručila o svom trošku. Ja ne mešam privatnoj službi. To je danas postala moda, ili se gleda u horoskop, ili se gleda na televiziji. Pa je. Evo i ova moja razumenka počne gleda u horoskop. Kao da će taj horoskop da pogodi šta će nekome da ga čeka u životu. Pa su gluposti. Zašto gluposti?
Pa jel znate, šefe, da u Japanu neće da idu na posao dok prvo ne pročitaju horoskop? Jeste, prvo pročitaju horoskop, pa onda idu na posao. Hvala Bogu što nisam rođen u Japanu. Zašto? To znači da bi sad moja razumenka trebala prvo da pročita horoskop, pa onda da ide da muze krave. Pa nemoj, molim te. Ovo je kineski horoskop. Dobro. Koje godine ste vi rođeni? A što, Peter, ti hoćeš da me pošalješ ranije u penziju? Jao, šefe, što vi volite da se šalite. Ma ne, nego da vam objasnim. Kinezi određuju horoskop po godini rođenja. Dobro. A vi ste, čini mi se, rođeni davne 1937. godine. A što davne? To kod je bilo jučive, to su istorijske godine. Jesu, sad ćemo mi da vidimo. Sad ćemo da vidimo 37. Aha! Jeste. Vi ste, šefe, svinja. Tačno je rečeno vepar i to divlji. To je mene neko oblatio, bre. Šta pričaš, bre, ti, žena jebemi, ti sitno žito? Ma jeste, šefe, vi ste svinja, lepo piše, ali to je po kineskom horoskopu. A po srpskom horoskopu ti si koza. Ne, šefe, ja sam zmija. A ima i mačka, i zec, jeste, ima i koza. Rekli smo za zmiju, a ima i majmun. To je cel zoološki vrt? Cel. Je li šta piše tu za tu svinju? Šefe, piše da je ovo godina svinje. Uspe si na sve strane. Da vam pročitam? Nemoj, pa ima mnogo uspešnije svinje od mene. Sluši, nemoj me čitaš, ako vidiš ti plati u struju. Telefone i tako dalje, a ovo čitaj kod kuće. U redu, šefe, razumela. Svinja. Čekaj, bre, čekaj, bre, čeri, ti si postala veliki trošadžija, bre, to me brine. Daj mi te kestene, mi da vučeš. A mama, pa je polako, pa tek smo počele. Jaoj, odakle ti tolika snaga da mi je da znam samo. E, kad je šoping u pitanju, u odličnoj sam kondiciji. Hoću da potpuno obnovim garderobu. Ne, nemoj. Šta ima? Da obnavljaš, ti stalno bre obnavljaš, a puni ti ormani nenošeni stvari. Jao, mama, pa moda se menja, nije to ko nekada nosiš dok se ne iscepa. Sad svake sezone moraš da obnavljaš garderobu ako hoćeš da budeš u trendu. U kakvom bre trendu, ti si u drugom stanju. Pa šta? Pa hoću ja da budem lepa, hoću da budem moderna. Ostalom, ti znaš da imam zgodnog muža, ja moram da se sređujem. Vidi kako je dobra ova suknja. Dobre, dobra je, samo je kratka, mini suknja, Peri. Pa šta? Pa ja ako sam trudna, znači ja ne smijem ništa da nosim. Šta treba, da nosim tunike ko Luis? Vidi ovu košulju. Ti se sviđa, a? Lepa je, lepa je. Ako se tebi sviđa boja, lepa je. E, ajde, ajde da mi probaš. Ja? Da. Nije to za mene, to je za tebe, bre. Ajde, ajde, hoću da mi probaš. Evo i ovaj sako da mi probaš. Aj bre, čeri bre, kako da probam, bre? Ajde, ajde. Šta će meni to, mene Jeremija i onako ne izvodi nigde osim na glasanje. Ajde, molim te, u kabinu. O, Bože, joj, šta me snađa, još sad da se trošiš, bre, kad treba pare za dete. O, ništa Bože, se ti ne sekiraj za mene. Čeri, stvarno. Vidim da li imaš nešto. Izađi, izađi da te vidim. Jao, bre. Šta si mi ovo obukla, bre, izgledam ko Alexis. Nikad lepše nisi izgledala. Slušaj, treba ti malo vremena da se navikneš, ali ostaješ ti meni u tome trajno. Misliš, a? E, gospođice, hoćete biti ljubazni da nam spakujete ovo? Samo skinute s nje etikete, molim vas. Jeste, bre, skinite etikete. Super si. Ajde. Ulazimo unutra. Ne dolazi u obzir, ja ovde ne ulazim. Mama, pobogu, pa nije valjda da se plašiš spa centra. Ajde, nemoj tako, molim te, neće ništa da ti bude. Idi ti, ja ću te čekam ovde. Gde ćeš?
Želje ne odbijaju. Ajmo unutra. Jo. Ajde, ajde, nema šta da gledaš. Ulazi. Čekaj bre. Ajde. Ulazi, ulazi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Zanima nas šta sve imate od tretmana u vašem centru? Pa, kod nas možete naći sve to, znate sami, ovaj pedikir, manikir, depilacija, šminka, tretman lica, normalno i frizerski salon. Imate frizerski salon? Pa da, kako da ne. Rećemo na kraju, mama. A šta nam preporučujete ovako za početak? Pa ja bih vam preporučio najprije džakuzi, neka masaža, sam... Još imate opciju da birate da li hoćete da vas masira maser ili maserka, da li jedna ili dve osobe u četiri ruke. E, to ne dolazi u obzir, kakve dve osobe, molim. Onda imate pedikir, manikir, znate kako već ide redom. Za mene samo frizeraj. Pa što, a malo solarium da poboljšate svoj ten? Šta da radim? Imam ja solarium na njivi svaki dan, samo kad hoću. Ma, molim te, uzimamo sve od početka i na kraju frizera, i za obe. Mama, vidjet ćeš da ćeš da uživaš. Joj, ne verujem da ću da uživam. Ajde, ajde, joj, idemo. Gore, hvala. Mama, vidi kako je lepo. Jo, Živkice, ti si baš rešila mene da dokraćiš, a? Ajde, upade unutra. Gde bre, da upadam? Ovde, ovo bazenče. Da. Pogledaj kolišno je, ne dolazi u obzir, bre. Ajde, dođi da se malo opustiš, vidjet ćeš da će ti prijati. Ma, odbi. A znaš šta, i mnogo je sparno ovde, ja ovo ne mogu da izdržim. Čekat ću te ja u hodniku, ajde. Mama! Mama, vrati se! Samo se ti brčkaj. Ne vredi, ona ne ume da uživa, ona samo zna da se muči. O, ja, izvolite, uđite. Možete da se skinete, a stvari odložite na stolicu. Šta kažeš, bre, da se skinem? Sram te bilo, možeš ti da mi budeš. U čemu je problem, gospođo? Želite nekog iskusnijeg masera? Neću masera, eto. Da li želite možda maserku? Možda više volite da se masira žena? Pu, daleko bilo, to imam posla. Neću da se masiram, nisam bolesna. Pa onda ništa onda, ja stvarno mi je žao. Nećeš me ti? Ste rekli da ne želite masažu. Sedi ovdje, ajde, sedi. Koliko obično traje ta masaža? Pa neki sat vremena. Sat vremena? O, majko. Dobro, ovako ćemo. Ima da sedimo ovdje i da čutimo dok ne prođe vreme. Ali ti nikom da ne kažeš, je li jasno? Nema problema, kako vi kažete, gospođo. Ne, tako ja kažem. Koliko je još vremena? Pa još neki par minuta. Hoćete da izmasiram šake dok čekam? Ne morate da se skidate. Šake? Da. Ajde baš kad si navalio, da vidimo i to čudo. Vidjet ćete, prijaćemo. Ajde. Ajde to da me razmažem. Aha. Je li vam ovo prija? Opasan si ti, opasan si, dobro, što prije. Dajte mi drugu ruku. Samo, ruke su vam mnogo otečene. To mora da se masira. Uzmite sami sebi kod kuće nekom finom kremom, namažite i izmasirajte. Sama, to može? Da, da, da. Pokazat ću vam ja kako ćete to uraditi. Može, znači to, dobro. Možem. Malo, vrat, ruke. Noge. Dobro. Nije mi to palo na pamet, vidiš. Da. Uf. E, gospođo, vreme nam je isteklo. Ja? Već. A, već. A, tek smo počeli. Dobro, možemo mi ovo neki drugi put da ponovimo, a? Pa, kako vi kažete, gospođo? Doviđenja. Doviđenja. Prijatno. Dobar dan, prijatelju, a? Zajebo te auto, jeli? O bre, pa ti mora negdje žuriš bre, kaj si tako nervozan? Ma ne vredi mi da žurim, nema teorije da stignem. Izvidite, gde se... Ko jebine ovde, ja za nju sam ja zadužen.
A vi se nalazite, da vidim to vamo, vi se nalazite na 3 kilometra od ekološki zaštićene sredine sela Treskavice, a to vam je bato ovde. Truskavica? Ne, daj Bože, Truskavica, kakva crna Truskavica, bre, na zemlju, tresi stano zaobilazem, ovo je, bre, bre, ponekad bude neka bujica, odnese neki most. Ali vi ste, bre, mnogo nervozni, ne možda vidite ovo lepotu, vama se čini da je sve ovde divlje. Ja sam Žarko Vidanović. Drago nas je. Doktor alternativne medicine. Opa. Pošao sam za Palanku gde večeras na lokalnoj televiziji imam promociju mojih čajeva. Trebao sam da imam, ali nema šanse da stignem. Dobro. Možete li mi pomoći? Pa mogu da ti pomognem, evo ovako, znaš šta, mogu da ti dam, evo mobilni pa se javi tamo gde treba, ajde znaju. Čoveče, imam mobilni. I ovoj vukojebini, ovoj lepoti od prirode nema signala. Nema signala, čoveče. Čekaj, bre, polako, prijatelj, da tebe pitam nešto. Ti imaš u toj tvojoj kolekciji čajeva i neki čaj protiv nervoze? Protiv nervoze? Jeste, imam. Pa što ga ne piješ, bre, onda? No, si, bre, nervozan. Ima signala, nema signala. Pa što sad treba mi, uzemo se ovde, poubijamo, bre, što nema signala. Osim toga, bato, da ti kažem, ima signala. Gde je? Gde ima? Pa ima, ima tamo u Bečkoj šumi, bre. Šumi? Da. Bečkoj? Pa da, bre, to ne samo mobilni, bre. Imaš, bre, i fiksni telefon. U šumi ima fiksni telefon. Jasno. Da nije okačen na treću bukvu levo. Ja nije, bre, okačen je o šank, a šank se nalazi u kafani Bečka šuma. I koliko ima odavde do te kafane? Koliko sam rekao, ono malo pred ima do Treskavice, a? 3 kilometra. E, pa imaš 3 kilometra. Vruće kamile padaju nesvest, nego imaš li ti tu neki ledeni čaj? Nemam. Molim te, vodi me do te kafane. Ajde, kreću. Čekaj. Šta čekaj se? Auto. Šta auto, bre? Nezgodno je da ga ostavim ovde. Ma ostavi, bre, auto, bre. Ko će ti dira, bre, auto ovde u kojebini, bre. Ključi ako imaš taj alarm, ajde, vozi. O, ajde. Kico, sipaj mi jedan viski. Odmah, šefe. Ama sipaj mi dupli, nek ide život. Kuća časti, ajde sipa i sebi jedan. Ajde. Aha. Živeli. Živeli, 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 šefe. A kojim povodom? Povod? Pa nema povoda, Kicu, nema. Recimo 3 dana kako mi niko nije ušao u Bečku šumu. Jo, pa nemojte, šefe, da ste na kraj srca. Kako nije? Pa, recimo, mačak, on redovno dolazi, pa dobri, draginja redovno svraća. Pa čika Petko, pa deda Mile i... I? Jeremija. U, jaki mi gosti, sve bolji od boljeg. Ajde, molim te, više me koštaju nego što potroše ovde. A i ona draginja, dođi ovde, smuca se, snima ko je po sobama, posle pusti abrove po selu. Ne može bre CNN da je demantuje. Slabo ide, propast, katastrofa. Pa nemojte ste na kraj srca, šefe, ne. Nemojte. Pa bude i neka svadba, pa bude i proslava nekog rođendana, ne. Pa mislim, ono, ispraćaju vojsku, mislim, nije često, ali bude. Ma bude, šta, sve ti je to infuzija, Kico, a kakav je život na infuziju? Hajde, sipaj mi još jedan. Dođi vam, više, ono tamo, to ti je gazda noćajac. Ono lepo stvorenje, to je naša Kica. Imaš bato šank, imaš telefon. A ja ću da popijem jedno pivce na tvoj račun. A, šefe, čitate horoskop, čitate? Ma o, čisto radi informacije neke. I šta vam kažu zvezde? Pa, boga mi, nešto i pogode. Da. Jeste uplatila? Jesam, uplatila sam. I šta ima novo selo? Pa nema ništa novo, sem ako... Ma, nije važno. Kako nije važno? Mislim, videla nekoga nešto se događa. Pa kada sam išla prema pošti, onda sam videla Dobrija kako ulazi s nekim nepoznatim tipom u Bečku šumu. Aha. Ništa drugo. Dobro. Idem ja malo da proculjam po selu, idem do noćajca i ti ne možda me zoveš ako nešto nije hitno. Dobro, nema Ajde. Problema. Ajde, zdravo, šefe. Rekao sam da to čitaš kod kuće. U redu, šefe. Na.
Znači, gospodine... Žarko Vidanović, doktor alternativne medicine. E, mnogo mi je milo, mnogo mi je milo. Pa šta mu dobri, sedite, izvolite. Izvolite. Znači, gospodine Žarko Beše, evo, predlažem da Dobri i ja učinimo jedan izuzetan napor i došlepujemo vaš auto ovdje u Treskavicu. Čekaj, bre, noćeš, bre. Pa čovjek kad padne s trešnju, legne se odmori malo, bre. Ej, imam ja svojih obaveza. Kakve ti obaveze imaš, ta lupeteš? Pa, prvo obaveza mi je popivo, pivo, a posle ručka još jedno, dva, tri, četiri, pet, šest. Dobro, bre, ajde, posle ćemo da jedemo i pijemo, daj sad da pomognemo čoveku. Nemoj posle da kaže kako kroz Treskavicu prošao kao bos po trnju. Dakle, mi ćemo da doteramo ovde vaš auto, a posluže nađemo i automehaničara, završimo posao. Hvala vam. Mnogo, gospodine Noćajec. Ali ja sam zakasnio na TV emisiju. Ja? Nego da mi pozajmite svoj auto. Ili da me prebacite do Palanke. Još možemo da stignemo na vreme ako odmah krenemo. Pa ne znam kako... Platiću, pošteno! Nemojte, molim, pa nemojte to da radite, pa ne priliči mom karakteru da ja od čoveka koji je u nevolji uzimam pare, stvarno. Nego... Sad ću ja da pozovem ovog... Ajde, dobro, idi malo tamo kod kuvara da ja porazgovaram s gospodinom Žarkom. I znam da je to za tebe bolno, ali rastani se više od te flaše, čovjek. Ej, bre, kakav si ti, čovjek. Ajde, idi kad kažem, idi. Dakle, gospodine Žarko, vidite, vi nema šta da brinete. Prodaja ti vaših čajeva ovde u Treskavici, ima ti ide ko luda, ma narod ima da nam vali ko mutav, da povećate promet za 50%. Ha? Šta kažete, nego se bavite vi još nekom delatnošću osim tim čajevima? Bavio sam se astrologijom. Pa to je fenomenalno. Znate horoskopi? Da znam. Imao sam svoju emisiju na televiziji, a onda su ju ukinuli. Jel? Pala gledanost, sigurno. Gledanost? Nikada nije bila veća. Ma nemoj da pričam. A ja sam imao baš originalnu koncepciju. 12 horoskopskih znakova, 12 čajeva. Pa čaj za poznak, čaj za... Sad se bavim, samo prodajem čaje. Pa ne brinite vi ništa, vi uz prodaju tih čajeva možda kažete i nešto iz horoskopa, onako. Evo ja mogu da se pozabavim marketingom i da vam obezbedim logistiku, ne razumete? Logistiku? Na kakvu to logistiku mislite? Pa i to ovako. Pre nego što vam pošaljem nekog u sobu, ja vam javim ko je taj i šta je i kakvi problema ima. I kad on dođe kod vas, vi već znate sve o njemu. I kad uđe, vi kažete, na primjer... Ha? Šta kažete? U principu, ja sam uvek za privatnu inicijativu, i savremen biznis. Pa jeste, i ja sam. Samo nam još ostaje da se sad dogovorimo to oko jeli procenta i to koliko da... Šta koliko? Pa, to koliki je moj procenat. Ja recimo predlažem da to bude 30%. 20. Pa ne možete, malo kako to staje. Aj 25, a? Znači, dogovorili smo se, jel' tako? Odo ja da sad... Izvolite, mu nećemo lepo. Šta, gospodin, želi? Molim vas, meni. Jeste, jeste. Vama. Izvolite. Meni, jelovnik, karta pića, karta... Ma koji će vam kompir, taj meni, kad ja sve znam na pamet. Dobro, kad znate na pamet, recite. Se punjene i nepunjene, a imamo i domaću kobasicu. Hvala, ne bih roštio.
Šta imate od kuvanih jela? Od kuvanih jela? Dakle, ovako, od kuvanih jela. Imamo kupus kolenicu, kupus bez kolenicu, pasulj s kolenicu i pasulj bez kolenicu i sarme u vino list s kiselom lekce, prsti da poliješ. Pobogu, čovječ. Koristite li vi padeže? Koga? Jeste li vi čuli za nominativ, genitiv, dativ, akuzativ, vokativ, lokativ, instrumental? A, ne. Ne koristimo strani začini. Upotrebljavamo strogo domaći. Odakle ste vi, prijatelji? Ja? Odavde, iz Treskavice. Govorite nekako drugačije nego mešteni Treskavice. A to! Radio sam duge godine u inostranstvu s Leskovčanima, daš? Pa sam malo poprimio njihove izgore. Dobro. Što ovde najbrže može da se dobije? Ovde najbrže može da dobiješ batine. A naročito kad je tombola. A od jelo najbrže može da dobiješ pečeno pile, punjeno sa slaninicu i pečurke, domaću supu i sezonsku salatu. I za koliko to može da bude gotovo? Već je gotovo, prijatelju, da donesem pile. Donesite. I čašu crnog vina. Odmah dođe. I ja. Alo, Milane. Čekaj da ti objasnim. Auto mi je crko. Šta ne veruješ? Pa ne verujem ni ja. E, ako ne veruješ, dođi u... Treskavicu. U Treskavicu. Izvolite. Samo ovako, no. Crno vino. Pečeno pile. Izvolite. Domaći hleb. Pribor. Prijatno. A ovo pile nema jedan batak? Ne. Tu si 100% upravo, nema. A pogrešno je lepo ispečeno. Pa čoveč, ovo pile nema jedan batak. Prijatelju, hoćeš li ti sa to pile da igraš bečki valcer ili da ga jedeš? Prijatno. Hvala. Tako reći koleginice, mislim. Od kad smo nas dvoje kolege, molim te. E pa, znaš šta, Mačak, ti raznosiš pisma službena, telegrame, tako reći službene informacije, a ja ove privatne informacije. Jasne. Pa bi mogli... Dovršimo razmenu naših informacija, dvoje usmene i moje pisma. E pa to je. Gospodice koleginice, od tog posla nema ništa. Što? Pa to možeš da saznaš od mene jedino kad napišem svoje memoare i onda da pročitaš sve što je Mačak znao. A kad će da napišeš te memoare, ajde kad? Pa računam jedno za 50 godina treba napišem te memoare i onda ne žuri mi se. Ajde zdravo. Bre, Mačak, kuti odak. Pa koji ima informacije, taj drži situaciju. Jeli, šta ima novo? Šta ima novo? Da. Tebe zanima šta ima. Aha. Vidiš ti ovo pismo? Pa vidim pismo ko pismo, mislim što. Nije baš pismo ko pismo. U to pismo nalazi se sve ono što tebe zanima. Evo ćeš mi da saznamo šta unutra piše, a? Evo ćeš? Pa šta, Mačak? Pa sad je demokratija, vada neće među nama da bude neki tajni, mislim. Znaš, Dragina, da si ti normalna? To. Da ti hoćeš zbog toga, zbog tebe da izgubim službu, jel to hoćeš? Jel, Mačak? Ajde, Mačak. Pa ti misliš da bi ja nekom rekla da si ti otvorio tuđe pismo? Pa mislim to... Ti? Ja mam posto, ja sumnjam u tebe. Pa znaš šta je ona svetska špijunka Harima Tahari za tebe? Ona je pripravnik početnik. Ajde. U bre, gde ti ode, bre, Mačak? Znaš, ko ima informacije, taj drži situaciju. Jeli, a šta piše u tom pismu? Čije je to pismo? Gospodja Nix Verstehen, Information, nein, ein, zwein, entschuldigen Sie bitte, papa. More marš, znaš. Jao, da je meni samo jedan dan da budem poštar. Ja pročitala sve što piše tamo. E, dobar dan, Kico. Dobar dan. Radiš, Kico. Jer, šta ima novo? Šta ima novo? No, ima Novi Sad, Novi Beograd, Novo Selo, Novi Pazar. Šta može da bude novo, Draginja, u Treskavici? Nema ništa novo. Kako nema ništa novo? Ja vidim novi gost,
Ne poznajem čoveka, nije iz našeg mesta, ne znam ko je, odakle, ko je on. Pa vidiš gost, hoćeš da popiješ ti nešto? Hoću. Ajde. Daj jednu rakvicu. Mm-hmm. Nego, nisam te razumela ovo, kažeš da je gost, pa jao, vidim jede ovo pile, sve mi curi voda na usta. Jel, a ko je on? Pa gost. Rekla sam pa ti gost. Pa sad ti meni gost, pa gost, pa gost, pa vidim, vidim da je gost, ali čime se bavi, ko je odakle, to me zanima. Dobro, draginje, moraš li ti baš sve da znaš? I ja moram, moram. Ja sad kad ne bi saznala ko je on, ja bi ovde u kafani umrla na licu mesta. Verujem. Jaoj, jede ono pile, do koske, neće ni koska da ostane. Oj, ko je, ko je on, šta radi? Pokvorilo se čoveku kola i noćajac sa dobrijem otišu da ih došle, pa i čovek je sad gost ovde da pune poprave kola. Da, pa vidim da je gost, ali čime se bavi, mislim, šta radi. Pa znaš da ne smijem nikom ništa da govori? Znaš da mi noćajac zabranio? Uj, majko mu, kao, ne smiješ da odaješ državne tajne, jel da? Pa ne tražim ti dosije od čoveka, nego me zanima ko je, šta radi, čime se bavi, mislim, to me zanima. Zanima te. Da. Draga si, ajde kaži. Prodaje čajeve neke, bavi se proricanjem sudbine, astrologijom, a ima ga i na televiziji. U to ono veštičane. Mm-hmm. Jo, znaš šta, stavi ti ovu rakiju na moj račun, ja moram da idem, žurim, imam posla. Ajde, zdravlja, kico. Dobar dan. Prijatno. Dobar dan, žena. Stavi nešto, dede, mrtav sam, gladan. Idem slučajno, molim te da mi pominješ neke dijete. Molim te, nisam psihički spreman da budem na dijete. A može li se znati kad ćeš ti to da budeš psihički spreman? Ništa ne brini, ženo. Kad ja budem rešen, ti ćeš to prva da znaš. Ma šta me bre briga radi što hoćeš, Bentile Barnik? Nisam ja više luda da se sekiram zbog tebe, znaš? Dobro. I samo da znaš da bi ipak trebalo da držiš dijetu. Dobro, ženo, držat ću dijetu. Evo od sutra krećem sa dijetom. Neću da jedem ništa masno. Ako treba i slaninu ću da pržim na zejtinu. Eto. Dobar dan. Dobar dan, dragi. Tu ste, jedan. A ti, Bogdanka, tu sediš, a nemaš pojma da ti je karijera ugrožena nelojalnom konkurencijom. Da, ajde da krećemo za Bečku šumu. A i ti bi, mačak, mogo da kreneš kao moralna podrška ženi. Ajde, krećemo. Olavi, draginjama, olavi, zbaci iz brzinu, čekaj, pa vidiš da sam gladan, da treba da jedem. Sad sam, a znaš da sam nervozan kad sam gladan. Pa šta si zapela tu sa Bečkom šumu? Ja volim da idem u tu ustanovu. Ali neka ti hoćeš, nego kad ja hoću. Ma sedi, bre, draginja, da popijemo kaficu, pa lepo s kaficu na tenane u miru, da vidimo čemu se tu radi. Bogdanka, nije vreme za kaficu, stvar je alarmantna. Pa dobro, pričaj, ženo, čemu se radi, pa da jedem. Pa evo o čemu se radi. U Bečku šumu, kod noćajca, došao neki prorok, travar šta li je, i on će na naučnu bazu da prodaje neke čajeve i neke travke. Ti, Bogdanka, boga mi, gledaj kome ćeš u buduće da daješ tvoje usluge, znaš. On možda ti uništi karijeru i ovaj imidž. O da, možda ti uništi imidž, to... E, boga mi, neće. Ovo je moj teren. I neću da dozvolim nikakvu nelojalnu konkurenciju. Mačak, diži se, Bentile, bar mi polazim. Ajde. Pa čekaj, da znaš da ovo će da krenem. Da? Jer ja sam čuo da postoje ovi čajevi za dijete, za mršavljenje. To kao možeš da jedeš šta hoćeš i koliko hoćeš, onda popiješ čaj i onda kilogram dnevno se skidala. Baš da ga pitam da li on ima tečaj. A? Ma diži se, bre, mačak, a ti kažem, polazimo. Jer ako ti ja skuno čaj, znaš, onda ti više neće trebati nikakav dijete. Da si čuo da sam rekao da hoću da pođem. I šta sad me ubeđuješ ponovo? Hoćeš da ti promenim imidž? Ajde, ustaj, to ti kažem. Ajde, prestani. Moramo da idemo. Znači, idem. Polako, nije sada vreme za prepirku. Ajde, požurite, idemo za Bečku šumu. Ajde, ajde, idemo za Bečku šumu. Ajde. Ajde. Polako, ljudi, polako i tiho. Tiho! Zahvaljujem. Da ne remetimo doktoru koncentraciju. Svi ćete lepo biti upisani, dobit ćete broj i bit ćete pregledani. Treba samo da uplatite
po 30 evra za pregled, a za te pare dobijete izradu horoskopa na godišnjem nivou plus jedna kutija specijalnog čaja. Za ovo vreme dok čekate možete popiti piće na račun kuće. A vreme, čezme, to za piće, mislim, tu u redu, piće ćemo da popijemo. Ali ja da plaćam 30 evra za pregled, to nije u redu. Ti znaš da sam ja tog doktora našao dole u šumi, pa sam mu došlo je povao, pa sam potrošio svoje dragoceno vreme i sad ja treba da dam 30 evra za pregled. To nije fair. Nije fair, a da piješ mufte na račun kuće, to je fair. Šta će tebi doktor, čoveče, vidi kakav si, možeš volu rep da čupaš. Ajde, molim. Pa da ti kažem nešto, u poslednje vreme nešto psihički nisam baš u redu. Pa to vidim, šta ti je? Pa lako se iznerviram. A kad se iznerviram, onda mi dođe da nekog isprebijam. Mislim, bilo kog. Ja uopšte ne pravim pitanje. Ajde, ne moraš da platiš, ajde, ne moraš. Evo ti broj i idi, nemoj da mi praviš gužu ovde. Ajde, idem, idem. Čekaj. Ali prvo ću piće da popijem tamo kod tebe, naša. Gazda, moram nešto važno ti kaži. Jao, Nikola, tebi mi doktor ne može da pomogne, bre. Ajde, pusti me, vidiš da radim, vidiš da je gužva. Ožiće se koje dok je vruć. Ajde, idi sad, idi, molim. Ja ne mislim da se lečim, nego da ti kažem nešto važno. Skloni se, čoveče, vidiš da radim. Dobro. Vidiš da radim, ne mogu da se snađem. Samo nemoj da se gurate kad vas molim. Samo prvi. Broj 8. Ja sam. Vaše ime? Jeremija. Jeremija, ti si. Došao si na pregled. Ja kad idem na pregled, ja idem kod pravih doktora, ne kod šarlatana. Šta radiš, bre, kak je ovo cirkus ovde? Te zove miliciju. Uzimaš ljudima po 30 evra za pregled, jel? Zove miliciju, da te ne robi obojca. Šta ti, bre, šta pričaš, kakva robija, kakvi bakrači? A i ti kao predsednik mesne zajednice trebalo bi da podržiš ovako jednu humanitarnu akciju. Ti si noćajac poznat kao veliki humanista. Šta ti ovo treba? A? To je čisto povlok. Sa tih 30 evrića ne mogu ni troškove da pokrijem. I molim te, prestani da mi pominješ robiju ili povlok, jer ja radim po zakonu. Ti si noćajac poznati i po tome što poštuješ zakon. Ali ovo što radi ovaj nadrilekar, ovaj šarlatan, to je kažnjivo po zakonu. Ma čoveče, ovo je sve legalno. Evo ti ugovor o zakupu poslovnog prostora u restoranu Bečka Šuma od strane doktora alternativne medicine. Izvoli. Ko je, bre, alternativne medicine? On je nadri lekar, bre. Gazda, moram da ti kažem nešto. Kasnije, Nikola, jel vidiš da radim? Jel vidiš da radim? Dakle, Jeremija, možeš da dobiješ broj. Ako uplatiš 30 evra u dinarskoj protivvrednosti, daću ti i uplatnicu. Gazda, moram da ti kažem nešto važno je... Pusti me, bre, skloni se. Dakle? O ovome ću da obavestim najviše instance. Zapamtit ćeš ti ko je Jeremija. Dobro, Nikola, šta je toliko važno? Ovo... Šta je ovo? E, to sam te da ti kažem. Doktora preseko stomak na pola, pa udarilo i na usta i na... Morali smo da zovemo hitnu pomoć. Samo svaki čas, brzo su došli. Ja, samo mi to fali da mi doktor alternativne medicine umre ovde od sračkavice. Noćevec, ajde, lepo, vraćaj narodu pare. Vraćaj pare! Ajde! Ajde, ne poremenite, ništa to je tvoja alternativna medicina, kad i mi u te tvoje paranormale pojave, bre, mi ne verujemo, nego lepo narodu vratiš pare i čekaj. I lepo svima daš popiće pa da se razilazimo, ajde. Tako je, noćajac, bijem ti lebarnik, vraćaj narodu pare. Mnogo mi je pa ja taj tvoj doktor, što njemu nije pomoglo, pomogli ti njegovi čajevi, bemo lebarnik, nego hitna pomoć morala da dođe po njega. Jako. Ajde, ajde, ide. Pa što nije predvideo da će da mu se pokvari stomak i auto, je li, a šta sad kad ima? Ja će bro, lovu kad ti kažem. Ajde, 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 ljudi, šta vam je sve u redu, bože. Pare ću mi vrnem, kad i obrnem. Ajde sad, idite pa, jesu. Ja, ono će rajavit. Doktore! Jeli, Nikola, a? Pa je li on ovo tebi preti? Ma jo, gazda, meni se čini da tebi preti.
Pa što bre meni, ja sam ga došlepovo od ovde, organizovao mu sve ovo i platio mu i ručak, za džabe jeo. Jeli? Šta si mu dao za ručak? A moj specialitet, pečeno pile punjeno sa slaninicu i pečurke. Pečurke? Jel, crni Nikola, sad ću ovako suptilan i kulturan da te zadavim. Pa sam ti rekao, bre čoveče, da izbaciš pečurke iz menija. Da ne sam ti rekao, daj vama da te zadavim. Ja sam i oto pile. Daj batak, daj mi tu tibu. Kaka batak, kaka batak. A pečurke, nisam ti pečurke, nisam stigo. Nemoj, to nema smisa! Ali kad ti kažem! Da! Da! A! Ja!